Gospođo, vi me dovedoste u dvorište ovde. Ja sam došao da vas pitam, put se ovaj radi, kako se izdržava? Kako mislite? Pa, žale se vaši tu, kažu, pa, prašina. Pa nikako, pa valjda vidite sad kad prođete, pa kad odete, pa prašinčina. Samo što je meni kuća uvučena, pa imam tu sreću da ovaj, bolje prođem. Inače, evo tu vidite i Igići, pa ovi Ivanovići, pa svaki dan zalivamo. A oni su rekli da će to da bude ovako, juna meseca da se sve asfaltira, nema ništa od toga. Dobar stas. A kažete mi, oni su prestali, nema ih tu, vidim ih tamo kod... Ja ništa ne znam gde su, ja vidim da teraju asfalt prema Slavinji. A ne, to je drugo, to je druga firma i oni rade Slavinji. Ja sam juče bila u Piru, taksijem sam došla, put je užasan, videli ste sami sad, sve iskopano. Ne, ali kad su prekinuli radove ovde? Pa ima jedno mesec dana. Mesec dana ih nema u Rasovcima. Da. Znači oni su samo iskopali taj put da nam naprave haos. Moj suprug... Eno ih drumovi, oni rade put Slavinja, eno asfalt. Moj suprug je upropastio auto i sad to neko treba da finansira koliko smo dali za opravke. Mada auto je staro, nema veze, ali opet sve mene to košta. On svaki dan ide ovaj na Vrelo, znači to su 8 km u jednom pravcu, u drugom. Tamo radi. Vidim, dolaze ovi Beograđani, Novosađani, svi ljudi dolaze, ali oni će jednog dana, ovaj, kad vide kakav je put, onda će prestati, pa o čemu pričamo, gde je tu turizam, ili tako? Gde je turizam? Sad će da prođe. A Vladan Vasić, gospodine, evo ja ga pozdravljam ovom prilikom, da vam kažem da malo, ovaj... Da se prošeta ovde? Ne, pa da vidi o čemu se radi. O čemu se radi? Sad će da vam dođe, ambasador će tu da prođe. Ambasador iz Austrije. Jao Bože, bolje da ne prođe. Dobro, ajde da me ispratite, gotovo, idem. Idem, moram. Doviđenja, ništa. Aj mi snimi tu. Ništa, mnogo lepo. Hoće li tu da bude turizam? Ne, to je kuća. A to je za... Sad ću mi kažem, ova kuća nije moja, to je kuća moga brata koji živi u Rijeci, Hrvatska. A, bravo. Znači, on je penzioner, međutim, on ne može... Jeste vi Rasovčanka? Jesam, ja sam ovde rođena. Čuvam majku koja ima 97 godina. Tu je? Tu je, ali leži... 97 godina? Da, ja je čuvam. Doći u drugi put. Ja sam zbog toga tu, inače ja u Pirotu imam svoju kuću. Bravo, odlično. Travu održavate. Evo sad je održavam.